Kao roditelji prenosimo svoje neuroze na decu i pravimo nove neurotičare koji će dalje na svoju decu prenositi to isto. Kada je Hashimoto, onda stvarno mislite, onda ste na ivici. Da li je to sada vaša percepcija ili realno postoji problem. Najvažnije je rešavati problem. Ne treba ih zadržavati za sebe. To je možda negde rešenje za naše zdravlje. Svaka bolest koja se pojavlja može da se reši. To je znak da nešto moramo da menjamo. Ja? Uvek nekako sve izađe na dobro, a i kad ne izađe na dobro, svakako će se opet dobro desiti ako budete mislili dobro i želeli dobro i postupali pre svega dobro. Život u balansu. Razgovori sa dušom. Nedelja u 13.